Ćao. Pa ćao, šta si ti ovde čuvar, ja? Oh, joj. Šta si ti ovde čuvar, ti si sve. Ćao, si dao? Kako? Ćao. Ćao, mali. Ne. Dođi ti ponedeljak ujutro. Pa da ne ostavljaš pivo u auto. Sekundu, razumiješ, sekundu umalo da pogriješ. Da ne prokuva. I tako je došlo vrijeme da opet krećemo na pute daleke, gdje nas ne znam da li čekaju vrh ribe neke, ali nas sigurno čekaju vrh pive neke. Momci iz pivare Razbir Briga i Mokrin House prave jedno super druženje u Mokrin House-u, u Mokrinu, gdje će se praviti različita vrsta piva. Učit će se kako se pravi pivo i pričat ćemo o sparivanju piva i hrane. Sve to ćete moći da gledate u ovoj epizodi. A ove epizode, između ostalog, ne bi bilo da nam nisu automobil, to jeste ovu kočiju, dali ljudi iz Control Rentakara. Opel Astra ide sjajno i dobra je preporuka za put, veliki je gepek Alfu, kao što znate, potrebno puno prostora, ne samo za njega, nego i za opremu. Tako da, idemo u Mokrin, na granici je frka, ali lagano stižemo u Vojvodinu, gdje nikad nismo bili, bar kao ekipa Pivski priča. Došli smo u Mokrin, mjesto, malo mjesto u Vojvodini, ali sa velikim pričama. Danas pričamo priču o Mokrin House-u, co-working prostoru na selu. U miru, tišini, bez ikakvog uticaja drugih faktora koji vas mogu ometati tokom vašeg rada, ali sa full pristupom svim potrebnim alatima za moderno funkcionisanje i rad preko interneta ili bilo kakav drugi rad, team buildinge i slično. Idemo da vidimo kako je posloženo to i šta nam imaju reći domaćini o ovom Mokrin House-u ili na srpskom Mokrin kući. Imaju interfon na selu koji ne prestaje da radi. Stani. Stave. Dobrodošli. Bolje vas našli, izvolite. Bravo. Ja sam Tamara. Ćao. Novak. Zdravo. Nikola. Zdravo. Ćao. Kako ste, ljudi? Evo, došli sa dalekog puta. Čudni smo da pravite neku dobru priču na selu, mi smo ljudi koji volimo selo. Ima ona pjesma 357, idem na selo. Znaš tu pjesmu? Ne znam neku drugu. To volim. Tamo ću malo. E, pa dobrodošli, nadam se da se niste jako umorili. Hoćemo odmah da popijemo jedno pivo, da se osvježite malo ili... E, pa pazi, došli smo između ostalog i zbog piva, i zbog radionice piva koja je danas. A znali ste da ima? Kako bi mi bili pivski priča da ne znamo da postoji radionica piva. Pa makar i u dalekom Mokrinu, 387 km udaljenom od Banja Luki. Preko Novog Sada. Pa svaka čast, hvala što ste se potrudili toliko da dođete do nas. Bilo je, isplati se ovo kad vidimo onaj, stvarno je mirno i lijepo onaj, lijepši predio je, znaš, prelijep. I u dolasku, a i ovo što ovdje vidimo. Pivo je dobrodošlo. Da, svaka. A onda ćemo uz pivo da mi pokažeš onaj, i ti i Tamara, šta vi ovdje radite, čime se bavite i kako to funkcioniš. Da. Ok, možete sad i vidjeti tamo, već se dešava kuvanje, gosti su po celom imanju, opuštaju se, sad je mala pauza između kuvanja jer to traje čitav dan, ali u suštini mi smo počeli od jutros, sad smo ručali pa su ljudi malo u odmoru, a mi tamo možemo da iskoristimo to vreme da obiđemo, malo da popričamo i onda posle 7 i popijemo jedno pivo da
Sjajno. Hajde da vidimo. Ovo je kuća, kuća mi liči kao da je već bila tu. Bar ono... Tako je, da, ovo je stara kuća porodice Novakov. Porodica Novakov je počela izgradnju 1924. i odmah sledeće godine su završili ovu kuću i, kako inače tradicija nalaže, kada je temelj postavljen, tada je posađeno i jedno drvo ispred. To je ovaj orah koji nam toliko dugo pruža hlad i užitak. Znači, 1924. i orah. Pa, pazi, on ima štake, tako da je poprilično dugo je tu, mi ga držimo, hranimo i pazimo, tako da, onako, u pitanju je jedan starac. Ovaj, kome treba dodatno ljubavi. Ovo je Nana? Ovo je, da, to je Nana, bravo, tako je. Menta, što bi rekli, tako ja. Tako je, da. Koju koristimo za naše koktele i slatkiše. A možemo sada da uđemo i u objekat koji mi zovemo kuća A. Na našem imanju se nalazi 5 kuća. Jesu li sve po tako A, B, A, B, B, G, D? Imamo A, B, C, D i naravno peta kuća se zove 23. Logično. Logično, da. Sasvim logično, ne? Ja znam onaj film 23 grama. Dobro. Mi se sada nalazimo na našem tremu. Ovo je neki prostor u koji ljudi koriste za različite neke, onako, jedan na jedan razgovore, opuštanja, slušanje neke emisije, šah, kao što se vidi, kao što neko igrao šah ovde. I tu se nalazi naša jedinstvena polica, koja je najnoviji dodatak na ovom prostoru. Ono što je super zanimljivo, što ja, na primjer, nisam znala, je da ovo uopšte nisu tapete, nego je tehnikom rolja upravo oslikano. Tehnikom čega? Rolja, to su valjci, to je stara tehnika krećenja. Ljudi često pomisle da su tapete, ali to stvari, kad smo kupili kuću, ti valjci su bili na tavanu, tako da prilikom restauracije mi smo zadržali mnogo nekih originalnih elemenata, drvenarija je originalna, ti paterni na zidu su originalni, mnogo nekih detalja je pomešano sa modernim. I generalno to je čitav koncept imanja da se spoji moderno i tradicionalno u nešto novo što funkcioniše sad u 21. veku. Znači tu su oni ko ima već ono patent na valjku i onda jel? Pa da, kreće se. U suštini čitav imanje je baš mnogo puta nagrađevano za dizajn. Ova kuća je dobila nagradu za dizajn interijera 2012. godine. Imamo dve nagrade za najbolje arhitektonsko delo, 2011. i 2014. Imamo dve nominacije za najbolje arhitektonsko delo u Evropi, ušli u top 10, onako baš je dizajn specifičan i svakidašnji, a opet savršno se uklapa u seoski ambijent. Jeste li dizajn kao vi raspisali neki konkurs ili kako ste došli do... Pa da, bio je konkurs raspisan gde su, ono što je Tamara već pomenula, bitno je znati, čitavo imanje, sve na imanju je postojalo, pripadalo je porodici Novakov i sve je to nešto zapušteno 80-ih godina, tamo 20. veka. I mi smo kupili imanje 2008. godine, počeli sa obnovom 2009. i to na konkurs je stiglo više radova koji su većini bili ono etno kuća, fijaker, karanfili i ne znam, znači klasika što se može zamisliti, etno neki stil. Dok ovaj projekat koji je i realizovan je bio to, hajde da čitavo selo, čitavu tu arhitekturu i tradiciju smestimo u 21. vek i da damo funkciju 21. veka. I tako je nastalo ovo imanje i tako je počelo Green House sa idejom da čitav ruralni ambijent i okolinu privede u 21. vek i mi radimo sad na tome i da ljude i njihove, kako kažem, životne okolnosti, njihovo funkcionisanje prilagodimo digitalnom dobu. Da, vidio sam da je pokrivenost internetom, ono, kako smo, čim smo prišli signali na, kao Mokrin House ili je Terapanonika, ali Mokrin House je projekat i naš brand koji je poznat na Balkanu i u Evropi već sada i imamo mnogo gostiju iz Amerike, iz Evrope, iz Novog Zelanda, Australije, trenutno imamo goste iz Japana. Tako da mnogo radimo sa ljudima iz inostranstva koji dolaze i borave kod nas, žive po nedelju dana, mesec dana do 3 meseca, ali u prosjeku nekih mesec dana ostaje kod nas, zato i internet. I mislim, internet je sad neka osnovna ljudska potreba bez koje ništa ne može da se radi. Vi njima u suštini nudite ovde full
uslugu za rad, za opuštanje, za da pobjegnu od svih onih što je stvari koje ih mogu ometati tokom njihovog posla i pritome su u prirodi, kako sam ja shvatio. Tako je, da. Mi imamo ovde uslove za boravak ljudi i za njihov rad, imamo i jedan odvojni prostor koji je samo radni prostor. Ono što je, što naši gosti nama govore da su mnogo produktivniji ovde zato što dobijaju, kako oni kažu, besplatno vreme od toku dana. Ne postoji putovanje od kuće do posla i natrag, ne postoji taj proces kuvanja, pripremanja hrane, čišćenja, sve te neke stvari koje kada se nagomilaju ne čekamo nigde ni u kakvom redu. Na kraju svako dobije nekoliko sati ove koji inače nema u svom danu, tako da volimo da ljudi ovde dođu da rade. Mi nismo prostor koji je odmaralište, nego smo baš fokusirani na rad i zato je i sve podređeno produktivnosti, ali naravno volimo i da se zabavimo i da se opustimo. Možda i... Salon je taj neki prostor koji se koristi i za opuštanje i za druženje. Ovde je jedan deo naše biblioteke i takođe projektor i plat, tako da kada želimo da gledamo primjer Game of Thrones, to se dešava ovde. Ukoliko je neka manja grupa ljudi, do desetak ljudi, ovde se organizuju projekcije, ovde gledamo i fudbalske utakmice i slično. Tu imamo jedan od dva televizora ukupno na celom imanju. Zašto to kažem je zato što mi ovde imamo i smeštajne kapacitete i kada smo razmišljali o tome da uđemo u kategorizaciju smeštaja, shvatili smo da bismo imali dve zvezdice, pošto je potrebno da svaka soba ima svoj TV da bi imala tri zvezdice. Nama je baš i poenta u tome da nemamo televizore u sobama, već da u ovim zajedničkim prostorima da svi borimo i da ne gledamo TV, yes, da gledamo nešto drugo. Samo je malo glupo kad neko vidi kao jedna zvijezda. ali je smještaj za pet, u suštini. E sada, ovde se nalaze i slike porodice Novako. Tako da one su nađene u samoj kući i dosta toga što je pronađeno u kući je i očuvano, sačuvano. Ideja je da se unese nešto novo, ali i da se poštuje upravo to nasleđe porodice Novakov, koji su između ostalog bili prva porodica koja je imala struju u selu, imali su metalnu kapiju, što je bila velika stvar, i takođe su imali arhitektu, odnosno nekoga koji je projektovao ovu kuću. Do tada su se kuće gradile kao ti i ja znamo da napravimo kuću pa je sagradimo. A oni su angažovali arhitektu, tako da upravo na ovom zidu može da se vidi i plan, odnosno projekat ove kuće u kojoj se mi sada nalazimo. Dobro, da. Sad ćemo se popeti gore da vidimo malo imanje iz kućne perspektive. Evo, ovdje imamo malo drugačiji pogled na dešavanja. Ovdje nam se malo rošti. Pivo. Svira muzika, tako da danas je onako stvarno jedan lep dan i vreme nas je poslužilo. Juče je padala jako kiša, danas onako savršeno za boravak napolje. Pozak. Da. Ovo nam je ofis. Ovo nam je ofis. Ovaj donji deo je co-working prostor koji koriste naši gosti, individualci koji borave kod nas. Gore se nalazi event space, sala za grupe i pozadi još jedna mala kancelarija koja je sad zauzeta. U suštini to je neka prva namena, ali mi tako smo postavili pravila, a gosti imaju apsolutnu slobodu da li će da rade u dvorištu, u kafiću, u restoranu, na tremu, u salonu. Samo prosto ovo je neki prostor koji obećava mir, tišinu i radne uslove da možete da imate potpuni fokus. I naravno sve je prilagodljivo, ako će biti više grupa, pošto sem s individualcem radimo sa kompanijama koji dolaze na svoje team building, edukacije, seminare ili čak izvedu ceo tim ovde, dođu pa rade dan, dva, tri, četiri. Možemo da primimo grupe od 30-40 ljudi koji dolaze na svoje team building, na seminare, edukacije ili prosto izvedu čitav tim ovde kod nas, dođu, rade prepodne, popodne i se organizuju neke zabavne aktivnosti, druženja, opuštanja. I to je nešto što stvarno njima znači da podignu kompanijsku kulturu, da se malo bolje upoznaju, da se stvori ta timska atmosfera. Konekcija. Co-working prostori su ono sad popularni u zadnje vrijeme, ali sam ja one koje sam sretao su većinom u gradu. Ovo je prvi da sam ja vidio da ima na selu, a ful je funkcionalan kao da je u gradu. Jeste, i ono što, ono što je specifično da je naš co-working prostor inače otvoren samo za naše goste, ali i za sve ljudi iz sela kojima je potreban ovakav prostor za rad.
i u tom smislu imamo otvorena vrata za ljude iz sela, imamo neke ljude koji dolaze ovde da spremaju neke ispite, imamo jednog momka koji priprema svoj YouTube kanal, tako da dolaze ipak ljudi, naravno nije to velik broj, ali naša ideja da ljudi iz sela kojima je potrebna ovakva vrsta radnog prostora mogu takođe da rade ovde sa nekim gostom iz inostranstva ili sa nekim timom koji je došao tu i da osete upravo tu co-working atmosferu. Meni ovo sve super i ponavljam se vjerovatno previše, ali me interesuje takođe koliko imate kapaciteta, koliko može ljudi generalno da noći, da boravi, da živi, koliko ima kapaciteta ovako za neke grupne, kao jednodnevne varijante, i interesuje me i kada su ti termini, kada ste najpopunjeniji, kada je ta full sezona, što bi tako rekao. Ja pretpostavljam da je to od aprila, no. Ali evo. Od prilike tako nešto, ili da, Nikola? Tako je, da. Od aprila do kraja novembra smo dosta zauzeti i to su kompanije dolaze negde od aprila do početka juna, onda njih zamenjuju individualci koji dolaze iz čitavog sveta i onda opet u septembru počinju kompanije, kad se ljudi vrate iz godišnjeg odmora, vrate se na posao, počinju da dolaze, da kažem, negde do novembra. To su neki udarni meseci, ali mi radimo tokom čitave godine. Kad nemamo toliko gužve vezano za saradnju sa klijentima, onda pravimo događaje, edukacije, radionice za lokalce, za naše sugrađane. Radimo za decu, radimo za odrasle, radimo za starije građane. Trudimo se stvarno da sve grupacije naših sugrađana obuhvatimo nekakvom edukacijom, nekakvom zanimljivom radionicom, da svi nešto dobiju kod nas. A kapacitet mi niste rekli? Kapacitet pa, kod nas može da noći oko 34 gostiju, u zavisnosti od toga kakva je konfiguracija, ali da, 30 ljudi je neki optimum koji i broj ljudi koji inače imamo kada su grupe tu i sa kojima baš onako lagodno radimo. Ideja je da svakome bude ovde prijatno i da postoji dosta zajedničkih prostora, tako da nikad nije gužva. A tamo je tako nekako organizovano da ako želiš da budeš sam i ako ti je potrebna samoća i tišina, imaš i to, a ako želiš da se družiš, postoji i ta opcija. Ove, tako da mislim da je to pravi uvod da odemo do našeg bazena možda. Da vidimo gdje se najviše ljudi zadrži, ja, kao i druži. Pored onoga dijela gdje je šank. Srećom, razdvojili smo bazen i šank, pa ipak ljudi imaju neku fizičku aktivnost. Šeće. Hoćemo se kupati, a? Evo nas kod bazena. Tog mjesta okupljanja većinom, vjerujem, ljeti da je najveće ovde. I, kao što smo rekli, šank. Znači, to je to. Rasladiš se i ovaj način. Primijetio sam da su vidljive alge, da nije baš klasični bazen kao što smo navikli da gledamo ono ispred vikendica. Tako je. Po crtu, ušminkan, sređen. Dobro, ovaj bazen sada nije u potpunosti spreman za sezonu, trenutno smo u procesu pripreme. On nema baš ovoliko algi, ali nikada nije upravo to kao što bi očekivao. Nemamo bele pločice i onog delfina, znaš kad stave na dno. Da, da, da. Nekako ne bi se uklopilo kada smo sve ipak radili tako da se uklopi u seoski ambijent. Ideja je bila da i ovo bude biološki bazen. U tom smislu u njemu nema teških hemikalija, u njemu nema hlora i on se prečišćava putem sistema filtracije koji dovodi ovu vodu. Tako da je to nešto, naši gosti kažu, kao neko veštačko jezerce, jako malo jezero, ali je ideja upravo da i ono bude prirodno i u skladu sa mestom u kojem se nalazimo. Flamingo se nemate? Nemamo flamingo se nikako. Samo rode. Samo imamo, da, imamo rode, imamo žabice. E pa dobro, pa to je prirodno da imaju. Ali ako sve dok nemate flamingo se, sve je okej. Okay. Dakle. E, ja sam se umorio od priče, ona, i ožednio. Ajde da vidimo kako ona je pivo. Evo, za kraj smo došli u pravu baštu.
malu bašticu sad. Dobro, ovo je baš jedan maleni deo. Više služi kao neka vrsta podsjetnika da mi imamo naše poljoprivredno gazdinstvo koje je na nekih 400 metara. Nismo ni nazdravili, Nikola. Šta kažeš ti? Ne može da čeka. Ne može da čeka. Do sad. Evo, brzo ću kažem. Tamo imamo naš plastenik i gajimo koke, naše jaje imamo, imamo guske i patke. I onda u suštini jednu veliku većinu hrane koju služimo ovde znamo odakle je došla upravo iz našeg gazdinstva. A ovo je jedan maleni podsjetnik upravo na to. Nikola ne može više da čeka. Ajde da nazdravimo i hvala vam što ste nas ugostili. Hvala vam što ste prevalili ovaj put. Nadam se da je vredelo. Vjerujem da ćemo ga prevaliti još koji put. Bojim se da vredoći. U životu. I vi naravno kada dođete u Banja Luku, ono, Porpica. Ja sam čekao da to kažeš. Tako da... Kraft piva u izobilju za tebe, da biraš od koga ćeš, kako ćeš, a imamo i dobri burgera, vjerujem. Dolazimo. Dolazimo. Da, da. Pozdrav. Živjeli.